Gdje ste, ljudi? Šta? Burpišnja? Si dobar? I on je u tom fazonu. Ljudi, danas će da bude gotivan dan. Idemo zajedno. Pre svega suši za doručak. Isto što je bilo i za večer, znate šta se desilo? Juče ja naručim, jeli, preko Volta suši, čujem neko zujanje motora dole. Reku, vidi ga, ovaj već je stigao. Kad ono, bukvalno kako sam mu otvorio dole interfon, on se pojavljao gore, zvoni na vrata. Daje mi onako izbečen ovaj suši, ja kao hvala ti, čao. Stavljam na sto, otvaram. Ono, brate, razvaljeno unutra, znači kao da ga je ovako vrteo, bukvalno, i ajde, nije se sve zeznulo, mogo sam da jedem, javljam ja Voltu, reko, ljudi, ludak, neki mi doneo klopu, razvalio je totalno, javlja se neki burazer, tamo zna me očigledno, gde si, brate, ti si moj brat, brate, sad ću da ti dam, ja da ti pošaljem novo, izvini, brate, ja reko, ne moraš, bre, burazeru, poješću ovo, mogu da se najedem od ovog, nije pro, ne, ti si moj brat, brate, mora sve da bude u redu. Ništa, stiže posle pola čuki još jedna klopa, naravno ja sam se najeo od ove i eto, suši za doručak danas, nema šta, ovo ne može da stoji duže, tako da bacam se na posao. Rođaci, ima da se vozi danas, ima da se piči, da se sedi u kolima. Dobar će to dan biti. Ajmo, glodari, da uđemo da se vozimo. Ajmo, glodari, ajmo. Da ostavim braću ovde, da se ne vozaju sa mnom i da si uzmem jedan oko, ipak mi treba. Dobar dan u preduzeće, dobar dan. Prazna sala, ja, što bi sad bilo dobro da se istrenira. A, burpi? Bija. Danas, brate, Miami. Svi, brate, ovaj presvučeni, mnogo bolje izgleda. E, ljudi, švedski Nokia, znate šta nam se desilo? Nestalo nam je Nokia, sad više nemamo ovaj normalni za naše tržište, nego imamo ovaj 180 mg, ali vidiš, soccer free. Evo ga, spremni smo za put, jedna stvar je preostala, stalno me opominjete i da znate da uticaj na mene vredi vršiti. Dakle, skidam ovo, stavljam pojas, ne držim kameru, vidiš, kamera je zaglavljena. Idemo, brate. Nema kurčenja, jezik je zubima, grubi je zverina i kroz život ide mutima. Tiha voda pregroni, napadaj ku bose Johnny, čvrsto izguraj do kraja, iako te život lomi. Čune diram slabije i ne dam na svoje, da me poštuju to mora, ali ne i da se boje, na majku je grubi sve. Drugari, danas osim što ćemo se dosta voziti, posjetiti dosta mesta. Dakle, treba da zamenim neku dasku za WC šolju, treba da pokupim još neke led trake, treba da obiđem grind, skoro smo gotovi. Treba da vam dam jedno važno saopštenje od Ante, neću da vam ga dajem još uvek. Svašta nešto treba se uradi. Prvo mesto gde danas treba stići je Nike magazin Logistar ili ti najveća roze kocka na svetu, ja mislim. Sećate se toga iz prethodnih videa, tu u suštini dolazim po neke stvari za zaposlene i tako dalje koje mi Nike daje. Hvala Nike na o tome. Prilikom, volim to putovanje do tamo, uvek nešto vama snimim ili nešto dobro oslušam, naučim, dobre priče. Nešto sam baš dosta juče razmišljao, ono, dosta mi je poruka stiglo na temu posla. Naša priča o poslu treba da krene od samog početka, a to je izbor fakulteta ili izbor obrazovanja u trenutku kad za to nismo spremni. Dakle, nas niko ne priprema za to šta će u stvari biti u životu, šta treba tu da se radi, kako treba da se obezbedi egzistencija, nego se dosta toga zasniva na nekoj ono improvizaciji, nekim željama i nečem ono šta smo videli u filmovima, bukvalno ono u kom smo fazonu, šta bi voljeli da radimo. Manje više to ti je nivo ko kad sam ja pričao da želim da budem kosmonaut, jer sam čuo, ja mislim, u crtaću mačke iz visokog društva da je to jedini način da se opravdano pobegne od žene. Sjećam se toga kao klinac, to sam u prvom razredu negde napisao i nastavnica je bila u fazonu. Vukovi roditelji, gledajte šta je te napisalo. Šo? U svakom slučaju, taj neki trenutak kada mi završavamo tu neku srednju školu, gimnaziju i sad treba da izaberemo čime ćemo da se bavimo, koliko želimo da se bavimo visokim obrazovanjem, što u suštini do pre nekoliko godina, ajde da kažem deceniju i po dve, znači kao onaj koji je ambiciozan, jeli, završit će faks, upišeš faks, završiš faks i onda u skladu sa tim starim učenjima, dok su politika zapošljavanja i školovanja bila u slaganju, to je bilo sasvim okej, okay. Znaš ono, završiš faks,
dobiješ posao, onda radiš, napreduješ, cap cap cap, mlađi referent, viši samostalni, znate ono iz tesne kože fore. I brate, nekako ono, doguraš ga do penzije, onda kad dođeš u penziju, onda putuješ ko Švabe, onako kupiš kamper, ideš i voziš se tamo negde. Umeđu vremenu, vremena se promenila, brate, udarili ratovi i sve ostalo ovde, pa tako matorci više ne idu tamo, nego ono, skapavaju od penzije, a mi ostali smo u fazonu, toliko se stvari brzo menjaju da uopšte ne možeš da predvidiš šta će da bude za 30 godina. Može da ti nestane zanimanje za koje si se školovao 10 godina i sve nekako tako se ne gađa. I mislim da je sad vrlo pametno biti pametan u samom početku i razvijati neke veštine. Tako reći, onaj ko nije otišao na fakultet, nego se bavio nekim zanatom, bavio se učenjem nečega, je u boljoj poziciji zato što zna nešto da radi. A svi ovi fakulteti, pogotovo menadžerski, ekonomski, marketinški, daju ti neki osnovni pojam o svemu, daju ti širinu da znaš šta sve postoji, ali uopšte ti ne daju neku edukaciju da ti u stvari dođeš na neku poziciju i nešto znaš. Izuzetak su, na primjer, ovi građevinski, elektrotehnički, medicinski i tako dalje. To su stvarno neka konkretna znanja, nešto što možeš da upotrebiš matematički, kao znaš da programiraš, ali sve ovo ostalo, što ja mislim da je barem 30% ljudi, onako prilično je nerešeno. Uz to, kad završiš elektrotehnički, matematički, niko ti ne garantuje da ćeš dobiti zaposlenje, iako je to kao kvalitetno obrazovanje i to, jednostavno moraš da imaš iskustvo, moraš da imaš nevezu ili tako nešto. I onda, kada nađeš to jedno svoje zanimanje i kažeš ovo me zanima, želim da pokidam ovome, onda ne treba po meni jedno vreme da budeš multipraktik, treba da se posvetiš tome all out, što ja kažem, zgrabiš ga seljački onako i samo se time baviš. Ja sam u jednom trenutku tako uhvatio crossfit, provalio sam ga, krenuo time da se bavim, valio koliko to ima smisla, koliko se ljudi lože na to, koliko ja sebe mogu da ostvarim u svemu tome, i onda, brate, dan i noć razmišljanje o tome, čitanje, rokanje, znaš ono, usresrediš se na jednu stvar samo i trudiš se da budeš izuzetan u tom. Smatram da oni koji žele da budu uspešni, mnogo je bitno da imaju takav period. Ne možeš uvek da budeš multifunkcionalan. Ja, na primjer, u ovom trenutku mogu, zato što negde imam dobru podlogu, dobra osnova je napravljena. Prije toga, taj neki inicijalni period treba da bude ono, maksimalno posvećen, po ceo dan čitaš, interesuješ se, družiš se sa ljudima koji se bave tim stvarima, tako dalje. Znaš, ono, saznaš što više toga. Mislim da je to neki dobar početak. Ako želiš da budeš trener, onda ćeš provoditi 100 sati dnevno u teretani. Ako želiš da se baviš pravljenjem videomaterijala, montažom, družit ćeš se s tim ljudima, snimat ćeš stalno b-rolove, zezat ćeš se, vežbat ćeš na sebi i tako dalje. Ako želiš da programiraš, bit ćeš stalno na nekim tutorialima, stalno ćeš nešto da se motivišiš i tako dalje. I ono, postoji 1000 zanimanja i 1000 ovakvih primjera koje ja mogu da vam dam, ali u svakom slučaju, ono, disciplina i posvećenost, to je stvar broj 1. Onda, kada imaš neko osnovno znanje, kada imaš pojam o svemu, još uvek nemaš vrednost zato što nemaš iskustva i sada je vreme da nabaviš iskustva. I to je onaj trenutak kada 90% ljudi želi da napravi neki dobar CV, onako polulažni, onda se ono vrte telefoni, Debra, jel bi ti potvrdio sam ja radio kod tebe, pa ovako, pa onako, naš neka polulaž, što mislim da nije dobro, zato što pojaviš se negde, ljudi izvale da nemaš pojma, a ti onda, naš, predstavio si to da već imaš iskustvo i kao, pa ovaj ni ne kapira stvari. S druge strane, po meni, ja barem tako rezonujem, mislim da je jako zdrav pristup javiti se najboljim u svojoj oblasti. Znaš, ono, želiš da se baviš gamingom, igricama, nađeš mail od Nordeusa, to je ono naša najveća, ajde da kažem, ekipa koja se bavi igricama za mobilne telefone i to, ili otku znam neko drugi, ono, samo sam naveo primjer, ali kao, najbolji u toj oblasti, nađeš ih 5, složiš im mail, složiš im ozbiljnu priču, budeš u fazonu, mene ovo jako zanima, istražio sam celu stvar kod vas, mi se sviđa to, to, to i to. Znaš, ono, navedeš im nešto što su oni radili pre 12 godina kad nisu bili poznati, istražiš dobro o njima, kod vas mi se sviđa to i to, evo, studirao sam već 4 godine, studiram i sve vreme sam razmišljao kako bih voleo da radim kod vas i evo, ja vam nudim svoje usluge totalno besplatno, mislim da mogu mnogo da doprinesem na početku, spreman sam da učim, spreman sam da se cimam. Obično kada neko pravi vidi takvu poruku koja je lepo pismeno napisana, sa pažnjom, sa ono istraživanjem i svim ostalim, vrlo je moguće da će vam dati šansu. Ja sam
prvi takav da sam u fazonu ako vidim nekoga da želi da pogine, da želi da se bavi time, da želi da uči, da želi da napreduje, da je okrenut pravim stvarima, ja bi uvek bio sklon pre da dam šansu njemu nego nekome ko je napravio mnogo nadrkan PDF sa ne znam ni ja kojim podacima u svom CV-u, a u suštini ono vidiš da nije taj, vidiš da ne živi taj život. Tako da to je ta prva neka stvar i to je neko inicijalno iskustvo, a onda ako si ti ozbiljan u svojim namerama, ako si ozbiljan u tom svom zalaganju i svemu ostalom, nećeš morati dalje da tražiš posao sa tim kao iskustvom odatle, nego jednostavno ljudi će te zadržati, jer danas dobar, lojalan radnik koji je posvećen, koji napreduje, koji može da raste s firmom, znaš ono, to je neki luksus, tako da vrlo je realno da ostaneš, znači, u toj firmi i to je otprilike to, ako želiš da radiš u firmi, to je to, a ako ne želiš da radiš u firmi, opet ti treba neko iskustvo i opet je to takav neki put, tako da apsolutno se treba družiti sa najboljima, apsolutno treba probati da uđete, da li je to marketinška agencija, programerska firma, teretana, bilo šta drugo, u svakom poslu postoje neki koji su obeleženi kao najbolji i koji negde se pogađaju sa tvojim fazonom, tako da ono, gledaj njih, istraži ih, gledaj kako da im se dodvoriš, ali ono, na šmekerski način, nikako da ide ispod tog nekog nivoa dostojanstva, to nikako ne preporučujem, zato što kad jednom to uradiš, radit ćeš to ceo život, a kom je u interesu da postane takav ortak. Stignem ti ja u Krnješevce kad ono niko mi se ne javlja, ni moj kontakt, ni moji ljudi iz Nike, ni niko, sva sreća, dobio sam neki 16. broj, sad će da mi otvore, inače bi bio ovaj put samo da bi snimili priču o poslu, što i nije loše. Poslali su me, kaže čekate, ali nisu baš spremni bili za moj dolazak, sad ćemo da vidimo da li će ovo da bude uspješno putovanje ili ne. Mislim, u svakom slučaju uspješno, vidi kakav je dan, vidi kako je raspoloženje, taram. Jedan ceh, stavove menja, rukom brat nas, diže šmek, puna je žena, prepojaju čaj do deset, nemoj da kenjiš, kada fali ti brzina i nedostaje ti ritmo, uši para ti tišina. Robu preuzeo taj, znači ja, za malo da izvisim burazeru, srećom imam si kontakt. Sljedeća stanica, Munze Konza, brate, kupio sam WC šolju i dasku koji ne pasuju. Dakle, razmak za one šrafove nije dobar i moram si zameniti dasku. Tišina, pojačaj! Kad je nesnosna vrućina i sa sebe majcu kidaš jer znojiš se kao svinja. Pojačaj! Kad u očima je oganja i zušiju se dimi jer si podlego žestini. Nego da se vratimo mi na naš posao. Što se tiče samog izbora posla ili ti izbora zanimanja kad upisuješ fakultet, tu možda nemaš dovoljno visprenosti, nemaš dovoljno iskustva da napraviš dobru procenu. Ono što je jako bitno jeste da shvatiš da taj faks koji si završio ne mora nužno da znači da tim zanimanjem moraš da se baviš. Suštinski, znaš ono, za mene je prva stavka da li si uspešan ili nisi u životu, da li si sreći. Znaš ono, da li si dosta love zaradio ili nisi, džabe ti to ako 12 sati provodiš negde ono u toksičnom okruženju, radeći stvari koje ne voliš i tako dalje. Tako da po meni bolje je, pogotovo za početak, zarađivati manje, ali nekako živeti smisleno, da sve bude okej i ono, provoditi srećne trenutke, jer ako je život skup trenutaka i ako ti imaš više srećnih trenutaka nego svih onih drugih koje klasifikuješ drugačije, smatram da si mnogo uspešniji čovjek. Tako da, taj neki trenutak kada treba da izabereš svoje zanimanje, biraj u skladu s time šta želiš. Ja sam u jednom trenutku osvestio taj moment da ne želim prvo da radim za drugoga, drugo da ne želim da radim 8 sati dnevno svaki dan, jer ako 8 sati radiš, ako si još 8 sati budan i 8 sati spavaš, to znači da polovinu svog svesnog života provodiš na poslu, a još više u funkciji posla. I onda, ako to nije srećno okruženje, ako veći deo svog radnog veka provedeš na nekom šalteru ili negde gde te ljudi negotive i tako dalje, verovatno to neće biti dobra priča. Tako da nikad nije kasno da promeniš svoje zanimanje, da promeniš interesovanje i da ideš ka nečemu dobro. A to da ideš ka nečemu dobro, znate koliko primjera znam da mi ljudi kažu volim da putujem, volim da sam slobodan, volim da radim sa ljudima i na kraju tupe to programiranje, brate, i 12 sati dnevno ih život odvede, naravno, mislim, ako radiš na tome, to će se i desiti. 12 sati dnevno sede za kompom sami u nekoj sobi, ono, i još rade za nekoga. Tako da, morate i svoju tu neku težnju da usmerite. Meni je od uvek želja bila da dosta vremena provodim na moru, ali ono, ako sam 4 meseca godišnje na moru i ništa ne radim, nego kao blame, ono, vozim neki kajt i nešto, po meni,
to nije nešto ono ispunjeno vreme i ja ne bih bio zadovoljan. Tako da sam ja u jednom trenutku to osvestio i krenuo ozbiljno da se bavim time da napravim sebi posao na mod. Evo, 3 godine kasnije imam 3 ili 4 pune grupe na Lastovu, mogu tamo da provodim divno vreme, da snimam YouTube, što je isto još jedno zanimanje ili već postaje, i nekako, znaš, ono, provodim smisleno vreme, mogu sebe da zamislim i 6 nedelja godišnje na nekim kampovima, što mislim i da će se desiti. Ipak ne dobiju svi priliku da se bave onim što vole, neko mora da krene da radi izuzetno mlad, neko mora da nasledi porodičnu firmu jer je egzistencija porodice u pitanju. Neko jednostavno kreće sa tako niske pozicije da ono dok uopšte dođe do toga da razmatra zanimanja realno, može da prođe više godina, ali smatram, mislim, naravno, ja ovo i pričam da bih uticao na nekoga i da bi prosto proširio vidike, smatram da postoji taj neki trenutak kada ti osvestiš u stvari da je život prolazna stvar, da imaš samo jedan život, da treba da provodiš srećne trenutke i to, i smatram da je taj trenutak ključan da kreneš da praviš neke planove kako ćeš doći do onoga što želiš, kako ćeš doći do neke konkretne situacije da provodiš dosta vremena onako kako želiš. Ja sam u jednom trenutku bio u fazonu, ako mi ne uspe džim, otvorit ću kafanu. Brate, znam da imam u sebi ono da konobarišem, da budem one man show, da budem i u šanku i da konobarišem, kao, brate, zaradit ću 1000, 1500 evra mesečno da mogu da živim normalno u Beogradu, preživet ću, ono, na kraju krajeva i to je bila opcija. Srećom nismo stigli do toga, ono, smo skroz stigli do toga. Danas ćemo i pričati o tome, ali, kao, razumete, ono, imamo ono što volim, bavim se onom što volim. Fini džaba, tu se praviš fini, kad ne vredeš ima nim, jer živimo u divini. Ljudi, idemo dalje. Bio sam da zamenim dasku za WC šolju. Opet stvari nisu onakve kako izgledaju. Koliko sam se iznervirao, brate, u trenutku. Znači, poslali su me da zamenim dasku za WC šolju i kao nije pripadajuće, još neka žena onako ljubazno mi kaže: "Pa jo, koje ste vi realni, kao ima 2 rupe na dasci i 2 rupe na WC šolji, to treba da prođe jedno kroz drugo, kao šta tu ima da ne može?" I oni mi pokažu, ono se vrti, onaj deo koji ide iz daske ka WC šolji. Neki retard kod mene je video kao to ne ide i to je to, brate, kao poslao me u zemlju. Ujeeee, nema veze. Idemo dalje, brate, život je lep, toga sam se setio u nastavku i onda opet vozikam se, slušam ziku i to je to. Idemo dalje. I kada smo pričali o tim lepim trenucima na poslu i lepim trenucima uopšte u životu koje provodiš radeći posao ili radeći nešto što ima smisla i što ide uz tebe, smatram da su negde uslovi na poslu jako bitni. Ja sam se uvek ugledao na Google, ono, oni su prvi poslodavac u suštini koji je svojim zaposlenima krenuo da pravi raj od života na poslu. Znate, ono, imate verovatno klip na YouTube-u još uvek da pogledate Google prostorije, ono, terene za fudbal, košar, teretane, bazeni, lounge-evi za bleju i tako dalje. Znači, baš dosta toga postoji što se može ono raditi na poslu u Google-u i ja sam uvek gledao da na neki način barem svojim zaposlenima omogućim da im bude lepo i oni imaju tako svoju sobu gdje mogu da ostavljaju stvari, gdje mogu da se preslače i to. Gym im je prilagođen jako, imaju i da klopaju, imaju i da popiju sve iz šanka i da to sve bude kao kod kuće i ljudi su kao kod kuće i dovodimo svi kjerove svoje i uživamo i smatram da je to jako bitno i da bi posao bio dobar, da bi ljudi bili srećni, da bi ljudi bili ispunjeni i tako dalje. Znači, vrlo važna stvar, provoditi lepe trenutke. I sad ovo nije nužno vezano za traženje posla, ali opet taj neki moment srećnih trenutaka na poslu i smislenih trenutaka i dobre energije je jako važan. I svakog ugla zaposlenja, bilo da tražite posao ili zapošljavate ljude, možete nešto da izvučete iz toga, ja kapiram. Vrlo bitna stvar. Sljedeća stanica, moji burazeri, led trake, dakle, u Belvilu postoji jedna sjajna radnja, odakle manje više svi uzimaju ta neka led svetla i led trake, čak i oni koji prave led rasvetu uzimaju to od njih, oni baš uvoze to iz Kine. Vidjet ćete sada, idemo zajedno tamo i treba da kupim još neke zelene led trake i još ponešto i da to sve postavimo u grindu, da to bude spremno za ponedeljak, čućete i zašto. Evo ga, ljudi, stigao sam Belvil, vidite, parkirao sam na najvećeg seljaka u istoriji Novog Beograda, a stigao sam na mjesto gdje, ako tražite led svetla, ako tražite rasvetu, ovo je pravo mjesto, vidite. Belvil, ćošak, ledtrake.rs, sad ćemo da vidimo, možemo i da potražimo posao, taman pričamo danas o tome.
preduzeće, gde ste momci, gde ste, šta ima, kako ide, šta se radi. Direktore, dobar dan. Jedno pametno pitanje za tebe. Da li bi pre zaposlio čoveka preko veze, čoveka sa sjajnim CV-em ili nekoga ko je odlepio za osvetljenjem, iscimo se oko svega, zna dosta i pitao te da volontira neko vreme i da nauči posao? Jel tako? Tako se nalazi posao koji se voli. Samo da znaš da ih slabo ima. Naravno, brate. A to je zato što se plaši. Ako je neko zainteresuje, nek se javi. U svakom slučaju. Ovo je najbolja ekipa za osvetljenje. Vidite kako to izgleda ovde. Lepo im je na poslu. Vlada obezbedio, brate, i sad su svi porodica. Burazeri. Šta ćemo još? RGB traka. Tako je, RGB traka da menja boje, znači to je ova traka, ova cevka ovde života može da menja boje, sve RGB boje koje možemo. Ništa, momci, to je to. Vlad, može, zovete me. To je to. Ljubim vas, brat. Budite dobri. Aj, čao. Vidimo se, te, bra. Čuvaj se, drž se. Opa! Koji me zove sada? Halo, halo. E, gdje si, Buran? Evo sam, šta radiš, Kineze? Evo, idem nešto da smijem za ove naše glavne sponzore. Gdje si ti, kada? Strava. Evo me, brate, kupio sam neke LED trake, pravo ti kažem, i krećem upravo ka Čarvra. Aha, biće samo. Pa doći ću ja posle na trening, možda se nešto nešto kad smijem. Baš, dobar dan u preduzeće, gde si prvotimac? Bang, bang! Uje, odakle nam ta šilica, bu? Kupili smo to, šta smo kačili, ne znam ja, davno još. Ozbiljno je, brad. Jebote, nisam znao šta imam, je. Kako ovde stoje stvari, je, ali je čučno kamen, bu, razer, u... Ozbiljna priča, ozbiljna. To je to, samo roba još da se ubaci i gotovi. Stigla piće za grind bar, vraćaj se! Ovde, brat. Nazad, ne, nego vraćaj se gore. Zajebava se, brate, zajebava se. Vreme je za ručak, braćo. Zna se da ja mršavim kilo na dan ako ne jedem redovno, tako da mora da se jede. A kad se jede van kuće, tu je na moju sreću Volt. I sećate se onoga, kod Vuk 1 Vuk, dobiješ 3x 200 kinti. Volite uvo, Volt je ozbiljan servis, zato i pričam toliko o njemu, da znate čisto. Verujem u tu priču. Najvažniji trenutak u istoriji jednog preduzeća je kad se postavi Logois, brate. Asika, postavljamo Logois, a? Ajo. Čudacio, Logois. Logois, da. Come with me. Provalio sam šta će se desiti. Desit će se to da želim klip da završim ovde. Nemam razloga da idem na Dorčol. I onda da vas ne ostavim kratke za sadržaj ovih kutija. Dođi, Acika, da vidimo o čemu se tu radi. Pravo da vam kažem, i mene zanima, ljudi, ovo su mi nove tike, pa iako nisam preterano uzbuđen zbog novih patika, zato što se to dešava nedeljno, opet našao. Opa, 46, 48, brate. Uzet ćemo odmah najveću tiku za mog kuma Čileta, da vidimo u razeru. Nojeva barka, takozvana. Ovde, uz ovo idu dva vesla, jebate. Da vidimo. 47,5. Znate čije je to? Moje, nažalost. Više bih voleo da je 45. Evo ga. Ovde ide ona pentica, 4 konja, brate. Ne mora da se vesla. Dobra priča. Metcons, brate. Ako nekog zanima, patika za trening. Institucija. Gle ovo. Znaš šta je fora? Nisu samo za mene, za sve zaposlene, brate. Dačmencio, tatarata. Hvala lepo. Vidi koja giljoza, brate. Opa. Tatarata. Žimi ti meni, je. Vidim kako to izgleda u normalnom broju. Čekaj. Stani, pogledaj ovo. Pomiriš? Osjeća se na novo. Nike ima svoju neku parfemizaciju, novu, brate. Kad je novo. Čuda neki miris, brate, navučeš se na njega, isto ko BMW. Znam da ne znaš, vidi se iz aviona da ne znaš. Ajmo, počerivaj ga u razeru. Opa. Strašno.
Drugari, mislim da je pravo vreme i mesto za poslednje poglavlje ove priče. To je kreiraj svoj posao. Napravi ga. Nemoj da gledaš postojeće poslove i da se uklapaš u kalup. Razmišljaj izvan te kutije, razmišljaj izvan okova i napravi nešto čime želiš da se baviš. Evo ti jednog primera, moj prvi tim. To je nešto totalno drugačije od svega što je postojalo u regionu u tom trenutku, nalik na američke crossfit džimove, ali još plus što je to teretana bez prava. Prva u tom trenutku kod nas, druga stvar što sam napravio kafić do pola. Onda su me svi gledali kao ludaka, šta ćeš ti sad, malo praviš kafu, malo ovo, malo ono, imao sam pivo na početku čak, kao šta ćeš ti tu da radi. Ali onda kako je prošao prvi mesec, već smo bili ogromni, drugi, treći, četvrti, to je raslo i sada recimo imaš stotinak džimova takvog tipa u regionu. Meni je dosta drago zbog toga. U početku mi je bio fazon kao šta, niste vi to smislili, šta me kopirate. Onda sam provalio da u stvari sve te neke inovacije i sve te neke dobre priče služe da bi se drugi ugledali. Ali samo oni koji izumeju nešto mogu da uživaju ceo proces od početka do kraja i za to vas ja ohrabrujem. Drugi dobar primjer je, na primjer, servis za čišćenje stanova gde su čistači isključivo žene u bikiniju. Zamislite to, to postoji naravno na zapadu i dobra je fora, ali zamislite sad to, ono, u svakom slučaju postoji neko ko želi da plati petostruku cenu, ali da dobije takav servis, da se lepe žene šetaju i da čiste okolo. To nije nikakva prostitucija, ništa, nego jednostavno neko se dobro dosetio i napravio celu logistiku i od toga zarađuje dobro. Postoji još hiljadu primera u svetu kako je neko bukvalno napravio svoj posao koji nije postojao do toga i krenuo dobro da zarađuje od toga i jednostavno ono, uživao u tome i uživao što je prvi i tako dalje. Ono, hrabrujem vas da to uradite. Istražujte, razmišljajte, razvijajte ideje, pričajte sa svima o tome. Jednostavno, morate to da želite dovoljno. Pogotovo ako želite nešto što nije tek tako lako ostvarljivo. Pričajte, budite uporni, razmišljajte. Možda vam to nije destinacija finalna, ali jednostavno, ako krenete u tom pravcu, vrlo je moguće da ćete napraviti nešto fantastično, nešto dobro. Ovo je dobar trenutak zato što je upravo zakačen logo i zato što je upravo jedan od mojih snova još nastao. I tim povodom pozivam vas u ponedeljak, 7.6. da dođete ovde, Sportski centar Vračar. Ja ću raditi od 4 do 8 kao konobar. Moj Acika će raditi u šanku. Ako želite da probate kafu, da upoznate mene, da upoznate ljude koji me okružuju, da se podružimo malo i eto, da damo vetar u leđa ovoj divnoj priči. I naravno, znate onu foru. Ling, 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 ling! Uključi notifikacija da ne propustiš nešto slučajno. Vidimo se, ljudi. Hvala što ste bili uz mene ovaj dan. Ćao!